spiskovi podeljeni sa mnom, znači tu možete da proverite, da gledate spisak koji je neko podelio sa vama. I konačan izbor usluga, to su usluge koje ste vi izabrali, recimo ja sam ovdje stavila završeno jer sam recimo izabrala ovaj prostor. Možete da unesete očekivani trošak, koliko ste dali za kaparu i neku belešku, kliknete na završeno i ona završena muzika. Recimo želim da dodam i sačuvane muzike, ovaj sam band sačuvala, dodaj i on je sada, ovdje možemo da unesemo recimo koliko smo dali za kaparu, koliko je i neka beleška. Sačuvamo i idemo na završeno i to je za završeno. Fotograf, ako recimo želim ručno da ga dodam, nisam ga našla i sačuvala. I unesemo podatke, dodaj. I ovdje nam stoji ime tog fotografa, opet imate ovu da unesete očekivani trošak, kaparu, beleške i završeno. Tako imate za razne biznise, odnosno za razne usluge, a vi možete da obrišete neke ove koje smo mi predefinisali i imate ovdje plus ukoliko imate neku uslugu koju mi nismo već dodali, pa želite da i vi dodate dodatno. Ovdje možete da obrišete da vam ne smetaju ukoliko ne koristite i tu vam onda bude, da kažem, na jednom mestu sve. Hamburger meni, vraćate se na početnu stranu ukoliko želite ili na sačuvane, da vidite još jednom koji su, nešto ako želite da izmenite u profilu i kontakt ukoliko imate bilo kakvu sugestiju ili vam potrebna neka naša pomoć, da imate naš kontakt pa nas možete uvek kontaktirati. Tako da uživajte u korišćenju aplikacije i Ludi Klemen je tu da vam pomogne